Veliki pozdrav svim gledalcima Tekken Sport kanala. Evo prvi put danas imate priliku da čujete audio format pete četvrtine. Snimamo ga u nekom, da kažemo, podcast formatu gde ćemo diskutovati o nekim temama aktuelnim. Današnja tema će biti trade između San Antonija i Toronto, gde je ekipa San Antonija dobila DeRozana i Poeltla kao i prvog protektovanog pika naredne godine na draftu, odnosno iz prve runde, dok je Toronto dobio Danny Greena i Kawhi Leonarda. Evo, želim prvo da čujem mišljenje, ko želi prvi da kaže, o kojima ima želju da izrazi svoje prvo mišljenje. Evo ja ću, Dimitri. Evo, ajde. Možeš. Ja bi, Pavi, samo da dodam na ovo tvoje da je Toronto u San Antonio poslao i ovog pika na sledećem draftu, koji je... To sam i rekao. A rekao si, izvini, nisam te čuo. Nema veze. Pa ništa, kada gledamo ko je dobio ovaj trade, ja ne mogu stvarno da nađem odgovor. Po meni su oba tima na neki način dobili i izgubili po nešto. Ako gledam San Antonio, svakako da nisu, naravno, veliki je gubitak izgubiti Kawhi Leonarda, s obzirom da je on realno, kada je zdrav, i kada igra kako on zna, realno je u top 3 igrača u celoj ligi, na oba kraja terena igra izvanredno, tako da je dosta su izgubili naravno samim njegovim odlaskom. Međutim, naravno izgubili su i Danny Green, koji je isto donosio dosta iskustva, odlično igrao odbranu, odličan je šuter za 3 poena i svoj posao je zaista obavljao sjajno. Međutim, opet ne mogu da kažem da su izgubili, s obzirom da su dobili opet neverovatnog igrača u DeRozanu. DeRozan se pokazao u Torontu u zadnjih par godina da može da bude lider, da može da nosi ekipu, u svoj asortiman je uveo zaista, počeo više da asistira, tako da mogu reći da je sada kompletan bek, sasvim pristojno i odbrambeno, s obzirom na to kada pogledamo koliko se troši u napadu, koliko daje. Dobili su i ovog mladog centra Poeltla, on je opet odličan za backup varijantu centra, mlad je, može mnogo da napreduje, jako je koristan u napadu, takođe je odličan defanzivno, tako da ne vidim baš da su San Antonio da je izgubio trade odlaskom Leonarda. Takođe ja kao prednost za San Antonio u ovom tradu gledam da je prosto mnogo se prašina digla ovog leta i ove sezone oko Leonarda, stalno je bila priča Leonard ljut je na upravu, oni se ne ophode prema njemu na način na koji on zaslužuje i tako dalje, tako dalje. Sve to bila, po mom mišljenju, loša reklama za sam klub i za Grega Popovića, naravno. I da, sada odlaskom Leonarda nema više. Čak je bila u jednom trenutku priča da uprava San Antonija više ne želi Grega Popovića za glavnog trenera. A da. Opet, spomenuo si ko je u ovoj situaciji dobio, mislim da nije win-win situacija kao što mnogi kažu. Možda je delovalo na prvi pogled, ali Kawhi Leonard i dalje ne želi da igra za Toronto. To je ono što je veliki problem. Pojavili su takođe neki navodi da možda može se zainteresuje, ali to je možda i to je veliko pitanje da će se desiti. E sad, ono što se meni sviđa kod San Antonija jeste što su upravo dobili jednog igrača kakvog Greg obožava. Jedan igrač koji ima, govorim naravno o DeMaru DeRozanu, jedan igrač koji ima strašnu poludistancu. Znamo da Greg Popović nije neko ko pretarano voli šut za 3 poena, to je morao da ubacuje kroz Denija Greena, kroz Patty Millsa i tako neki igrač njemu. Naravno je ajde Manu Ginobili, ali njemu recimo nosioci igre Tony Parker, Tim Duncan nisu bili toliko dobri trojkaši i nisu to toliko koristili u svojim karijerama. Tako da je morao kroz neki drugi igrač da donosi. E sad, DeRozan opet ima šut za 3 poena, nema ništa specijalno dobro, ali ono što Greg obožava jeste ta poludistanca koja je kod njega maltene savršena. Ja ne znam, neko igrač, ima igrača koji su imali bolju poludistancu u istoriji NBA, ali on je definitivno jedan od najboljih. I kada ga krene ta poludistanca, to jednostavno nemaš i apsolutno nije bitno kakva je situacija i kakva je pozicija, može i preko ruke i kakav god od nas odigra. Druga stvar, raspon ruku i sve ostalo, kretnje u odbrani odgovaraju strašno San Antoniju, igra u napadu koja je nesebična, gde on čak i ne traži preterano loptu u rukama, tako da stvarno dobijaju jednu zvezdu koja će najverovatnije želiti da bude u San Antoniju što duže,
da im se oduži na neki način za pruženu priliku. Da. Ja bih rekao samo u suštini da svesni smo svi da Leonard nije zadovoljan dolaskom u Toronto, da njegova želja, bar se tako proči po medijima, da igra za Lakers-e. A opet ne bih rekao ni da je DeRozan posebno srećan, pošto je već, ne znam, 9 sezone ili koliko već proveo u Toronto i sad odjednog ga tradu. Međutim, verujem da će se prilagoditi tome, ipak i Greg Popovich je sjajan trener. Sigurno će naći način da ga prilagodi, to sa obojicom se slažem poprilično. Isto šta bi dodao još, da, Leonard, odnosno Toronto Raptorsi će verovatno pokušati sad ove sezone nešto da urade, ako bude Leonard igrao aktivno, ako bude igrao, da tako kažem, pasivno, ne bude bio toliko zainteresovan, oni neće ništa posebno da urade ove sezone, ali ukoliko bude učestvovao u igri, oni mogu ovde da se bori za istok lagano. Da. Ovo je Toronto bukvalno godina, ono, što se kaže, poslednje godine. Oni su, sad ili nikad. Da, sad ili nikad. Oni su imali, njihova franšiza, ajde, nastala je 95. ako se dobro sećam. Jeste, jeste. Jeste, 95. Oni su imali dva igrača franšize, znači ono, kako se zove, franšizni igrač, ne znam kako drugačije kaže. Da, da, da. Imali su dva igrača, Vince Carter, drugi je DeMar DeRozan. Odrekli su se, znači, Demara, sad nemaju novog. Ko je njima sada igrač franšize? Da li će biti Leonard? Nije to neko za koga nije možete... Kao... Da, nije realno, niti možete za njega da kažete da igrač franšize, jer najverovatnije će da ode, a drugo nije isto kada vi draftujete igrača i kada ga jednostavno dovedete na bilo kakav način. Neće ga jednostavno pamtiti kao što će pamtiti DeRozana, to hoću da kažem. Druga stvar, što sam teo da kažem za San Antonio, takođe, ovo je njima bukvalno preporod ekipe. DeMar je igrač koji svakako odgovara će im, ono što sam malo pre pričao. Ali ono što je dosta bitnije, oni su se izvadili iz situacije gde naredne sezone ne bi imali trojku, ne bi imali četvorku, ne bi i bekove, ajde, bekove imaju, to im nije problem, ali trojku i četvorku poziciju. Takođe, ne bi imali ni jednog nosioca igre da nisu radili ovaj trade. Druga stvar, izvukli su se za dovođenje jednog mladog centra, dali su nešto što njima realno ne treba, da bi dobili nešto što im je neophodno. Da. Njima su trenutno centri, koji im je centar? Znači, bukvalno pogled. Gasol. I to je to. Oni nemaju ni jednu 30... Imaš, ja mislim da je, pazi, nije Lovern isto centar. Ne, ne, ne. On je napustio... Nije u Evropu. Da, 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 si dobro, dobro, ne vezi, malo si se prešao to. Da. Uglavnom, dobili su mladog igrača koji će svakako sa Gasolom raditi, igrač koji ima izuzetan talenat, i igrač koji će izuzetno odgovarati Gregu Popoviću, zna da odigra odbranu, što je Dime govorio, zna u napadu da bude koristan i timski igrač pre svega, igra odličan pik. Isto što je dobro za put, u suštini što je on jedini klasični centar sad u San Antonio, pošto je Gasol, za Gasola se ne može reći baš da je klasičan centar. Pa da. I na neki način jedina defanzivna snaga u reketu. Tako da, eto, dobiju igrače za neku budućnost. Oni će najverovatnije narednih godina imati neke pikove na draftu, šta već, na kraju krajeva, Toronto pik, ono, znači kada neko odbrani pik, odnosno onaj protektovani pik, kako se to već zove. Zaštićen, da. Zaštićen, tako je, eto, našu si reč, nisam mogu se setiti nikom. Znači, ako nije u prvih 20, oni će naredne godine imati dva prva pika, ili dve naredne godine imati prvog pika, tako nešto, odnosno pika prve runde. Tako da, stvarno, jedan odličan posao. Ne znam, stvarno, kako je Toronto sebi prvo dozvolio da napravi ovakav posao, mislim, svako hteli su se otarasi DeRozana, ali mislim da je bilo mnogo boljih ponuda od ove koje je trenutno. Da. E sad, pazi, mi smo u suštini šta smo hteli da spomenemo toga, kako mogu, šta će raditi upravo to u budućnosti te dve ekipe. Kod Toronta, na primer, ja sam načao neke priče da sama ovi, kako se zovu, čelnici kluba. Vlasnici kluba su hteli da u suštini totalno reformišu klub. U smislu, zato je otpušten Dwayne Casey, zato hoće se oslobode DeRozana, hoće Lauri da krenu u potpuni rebuilding. Upravo tako, mi smo pričali o tome,
Upravo što si Pavi rekao, ne znaš kako je Toronto dobio ovaj trade. Mislim, na prvu ruku, kada se sve tako kaže na crno i belo, stvarno izgleda kao da je Toronto odradio jako, jako loš posao. Međutim, mi onda sada razmišljamo, nisu oni sigurno toliko glupi da urade tako nešto. Sigurno im je nešto još u glavi, planiraju nešto drugo i upravo smo došli do zaključka ovo što je upravo Jovan rekao, što smo načuli da će isto krenuti u potpuni rebuilding i upravo koji su iskoristili priliku, hteli su ovu zadnju sezonu da probaju da urade nešto na istoku što im ne polaze za rukom već zadnjih 4-5 godina, da probaju da se takmiče sa Bostonom i Filadelfijom, što bi opet, mislim, sa DeRozanom bilo malo teže. Opet pazi, sa Leonardom... Pazi što kažeš da kreću potpuni rebuilding. Ti imaš ekipu koja ti je prva na istoku, imaš ekipu sa jednim Laurijem, sa jednim Valančom, Junasom, sa jednim Ibakom, sa brdo dobrih igrača, Van Fleet mladi, koji bi svakako posle odlaska Laurija kroz godinu, dve, tri mogao da preuzme ulogu nekog nosioca igre. Da, da, svakako, naravno. Kada ti hoćeš da reformišeš takvu ekipu kako trenutno imaš, mislim da je to jako loš potez, ako me pitaš. Volio bih da čujem Tomino i Dobrićevo mišljenje vezano za ovu temu. Što se tiče Toronta samog, mislim da su izgubili dosta sa ovim tradom, jer proširila se priča po internetu da postoji mogućnost da će oni već od ove sezone, da neće čekati sledeću sezonu i da neće napadati ništa ove sezone, već da će od ove sezone od samog starta krenuti u rebuilding, što je povuklo priču da bi Lakersi mogli da napadnu opet baš ovih dana Lenarda, i smatram da bi Toronto mnogo manje tražio ako u slučaju da krenu u rebuilding od San Antonija, koji je tražio tri igrača i pika. A čekaj, hoće u toku sezone da traduju Lenarda? Pre početka. Ne može pre početka sezone se traduje, jer je... Pa da, u suštini da, u toku, mislim, zato što vrlo... Da, da. Kad se posmatra ovako, što kaže Toma, vrlo je logično. Mislim, zašto se tako nešto ne bi desilo? Da, to već... Realna je opcija, potpuno realna opcija. I mislim da bi tražili ono... mnogo manje od San Antonija, mislim da bi njima dovoljan bio samo Brandon Ingram i recimo pik 1 ili 2 već, da bi njima dovoljno bilo za taj rebuilding ako krenu. Ako ne krenu, onda sledeća sezona. Što opet nije loše, jer kad pogledaš... Povlači pitanje da li će Lenard da igra. On je izjavljivao po medijima, kako se piše, da ne želi uopšte da igra, da zaigra jedan meč, to će normalno, on će plaćati penale zbog toga, zbog samovoljne odsustva sa utakmica, sa treninga, to je sigurno naštetiti Torontu i ono, mislim, to je opet svojevrstan rebuilding, bez njega. Dobriću, šta ti, ajde, ako nisi završio. Evo, što se tiče San Antonija, ono, isto takođe priče su neke da bi od sledeće sezone, pošto je Gregu poslednja godina ugovora, da će on da ode u penziju, da će i oni krenuti u baš onaj jaki rebuilding. Pominje se i da će sa njim zajedno otići i RC Buford, jedan od najboljih GM-ova u ligi normalno, i takođe nakon otpuštanja Briana Colangelo, Filadelfija je pokušala da ga dovede, ali nije uspjela u tome, pa najvjerojatnije ako ode i San Antonio, on će prvi biti u redu za njegov potpis, da čekaju da on preuzme Filadelfiju. Da. Pazi, Dobri ću reći ti. Ajde, malo pre, samo pre nego što Dobri će reći. Malo pre si spomenuo kako se zove odlazak, odnosno trade u toku sezone, gde smo eto komentarisali baš odlazak Ingrama i svega ostalo. Vide, to je zanimljivo, jer u toku sezone i pre sezone naravno, kada LeBron i ostatak stručnog štaba Lakersa vidi kako se radi, kako klinci ovi rade, verovatno će odlučiti da li će
tradovati nekog od tih klinaca, da li vide da, da imaju želju da rade, da se dokazuju, da, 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 da onako ispunjavaju te neke uslove, ili, ili će njih sačuvati i onda tek na kraju sezone odraditi taj potez, odnosno dovesti Leonarda, znači u sledećem free agency. Mislim da iz tog ugla gledano i uopšte nije loše to što treba da prođe određeni deo sezone da bi, da bi oni stekli uslov za dođenje njega. Svakako, svakako, složen se ovaj da, da ovaj, ono, svakako, bar mislim da je po pravilu da mora 20 mečeva ili tako ili 20 dana u klubu, šta već, da mora da provede igrač da bi bio za, dozvoljen za trade, ako on želi, naravno. Dobro, ću imaš ti nešto kažeš možda? Ja se, na primjer, slažem sa Tomom oko ovog trade-a. Po meni, Toronto je, Toronto je izgubio trade ako opet ne traduju Leonarda u Lakers-e, zato što čemu playoff team, iako oni ništa nisu radili u playoff, oni su imali, imali uvek prolazili u playoff, imali su DeRozana i Laurija, zašto bi sad davali DeRozana koji je bio franšizni igrač za Leonarda koji će sljedeće sezone otići kao slobodan agent. E sad, oni prolaze dobro jedino ako traduju Leonarda u toku sezone. Upravo tako. Obojica i... Znaš kako, u suštini treba se vidjeti šta je, niko ne zna od nas šta je njihov cilj. Da. To je problem. Upravo tako, zato smo mi pretpostavili da je njihov cilj rebuilding, jer prosto nije imalo logike da traduju DeRozana. Da, upravo to znači nastavi šta si htio. Pa da, ti vidiš sad ovde, ni DeRozan, ni, ni Leonard nisu zadovoljni, to je besni su. DeRozan kaže kako ga je Toronto prevario, kako nema lojalnosti više u igri. Prodali su ga brzo i uopšte nije zadovoljan ovim potezom, ali ono, Greg Popović je to u San Antonio, uklopit će se on u sistem kod njega. Mislim, što kažeš, nije zadovoljan. Ko je zadovoljan? Ko može bude zadovoljan posle trejda da ti moraš nakon godina da se, ne znam koliko, ono, nešto manje od 10 godina moraš da se seliš iz grada i svega ostalo. Znači, to je baš ono velika promjena, naravno niko neće biti zadovoljan. Ali pa su, vreme će pokazati da li će igrački njemu to odgovarati. Najverovatnije će imati mnogo više uspeha uz Grega i uz tu ekipu nego što je imao ovamo. On je, ja mislim, najviše ovog DeRozana je najviše potreslo, ne zato što je poslat u San Antonio, nego zato što mu je, kako je on rekao, ovaj, čelnici su mu rekli kluba tipa pre 2-3 nedelje da on nije dostupan za trade, da ga sigurno neće tradeovati i da će napasti ovaj istok. Ove, što bi i bilo logično, i onda su ga sad samo iz vedra neba tradeovali za Leonarda i upravo se zato on potreso, zato što su ga upravo, da kažem, slagali, prevarili su ga. Slična situacija se desila sa Isaiah Thomasom, ovaj, kada je... Ja, meni je slična situacija, na primjer, sa Griffinom, koji je totalno bi iznenađen tradeom, on nije očekivao da će napusti Clippers, bar u tom trenutku. Da, pritom je on potpisao na početku godine ugovor, novi ugovor sa... Clippersima. Da. Najveći problem, najveći problem ovde je što se igrači ništa ne pitaju i moraju da prihvate to što se desilo. Upravo tako. Osim ovde... Dobro, kraju krajeva NBA je jedan veliki biznis. Da. Neće niko da te trpi ako ti ne donosiš rezultat svojoj ekipi. Da, ja čak i razumem Toronto. Znači, ako imate super zvezdu, što kažete, franšiznog igrača, koji vam ne donosi kvalitet u play-offu, u najbitnijim utakmicama, nego daje manje od 10 poena, koji je nekonstantan cele sezone, i mogu da razumem Toronto iz tog ugla. Znači, vi kad ste franšizni igrač, kad ste lider, kada ne ide ekipu, vi ste taj koji mora da preuzme i da podigne tu ekipu, da donese neki rezultat momentalni na terenu. DeRozan to nije. I pitanje je da li će moći da bude, pa i u San Antonio. Zašto da ne? Vidjet ćemo, naravno, kako će to teći, ali... Da, pa to je Tomino razmišljenje u suštini da će San Antonio Spurs krenuti u rebuilding, pa će možda tu tako praviti ekipu da onaj najiskusniji glavni igrač bude upravo DeRozan, ali da, vidjet ćemo kako će se on snaći. Dobro, ništa, momci, je li imaš neko nešto dodaj ili je to? Pa mislim da je to sve smo ove rekli. Ništa. To je bilo to što se tiče ove epizode, da ne dužimo previše, i ovu temu smo, ja mislim, odužili dosta.
Pišite da kažem dole u komentarima kako vam deluje ovo, da li želite i narednu epizodu na neku drugu temu, pa do narednog puta, pozdravljam vas cela Tech Sport ekipa.